Ćao, ćao! Ovaj video će biti za tate i savjetovat ću vas kako da pravilno podržite vašu partnerku za vreme porođaja. Tako da, ako ste spremni, krećemo. Prva stvar, definitivno, nema provjeravanja sportskih vesti, nema gledanja utakmice u trenutku kada vaša partnerka ima kontrakcije i diše, uzbuđena je, uplašena, u panici, pod stresom, šta god. Znači, ne dovršavate film koji ste počeli da krenete, ne javljate se or tako da ćaskate o poslednjoj utakmici. I ne pratite teniski meč koliko god bio važan i koliko god ste fan Novaka Đokovića, zato što to vam ona nikad neće oprostiti ukoliko ne budete tu uz nju u tim trenucima kada ona prolazi dramu svog života i zaista ima sve te intenzivne osjećaje i osjećanja. Broj 2. Nemojte da paničite i još gore da kukate. Jer zaista ona je ta koja se porađa, beba izlazi iz njenih intimnih delova i to zaista koliko god i kako god da zvuči nije lagano, nije ni nešto za čim treba paničiti, međutim sve ono što ona osjeća u tim trenucima je legalno. Tako da vi nemate prava da kukate i da se žalite da ste se umorili, da vas bole leđa, da vas bole noge, da ste uplašeni, da ste pod stresom, da ne znate šta sad treba da radite. Znači, saberite se i budite tu uz nju, podržite je maksimalno, ostanite smireni, vaš zadatak je da budete ona smirena strana. Ona strana koja može lagano da joj bude podrška i ako treba jednostavno da ćuti, da ćuti. I tu dolazimo do sledeće stvari. Promene raspoloženja. Znači, ukoliko vam ona u jednom trenutku kaže da je zagrlite ili da je držite za ruku ili da je izmasirate leđa ili stomak i već u sledećoj sekundi se predomisli, to je skroz okej i to očekujte. Znači, nema ono kao, e, sad si rekla da ti izmasiram šta sad hoćeš, apsolutno ćutite. Znači, nikakvi komentari ne dolaze u obzir u vezi tog njenog trenutnog stanja jer to je apsolutno sve normalno. Ok, sunce krenulo da prže, morala sam da zamračim. Znači, gde smo stali? Takođe, nema jadikovanja nad njenim emocijama ili pokušaja da ispravite, kontrolišete i da smirite u kontekstu, ja, ajde, dobro, ne boli baš tako, ja, nemoguće da ti je tako strašno, da, ono, preteruješ ili ajde, smiri se, bit će sve okej. Nikad nikog nije smirilo, ajde, smiri se. Tako da, molim vas, to izbacite iz rečnika, pripremite se za to. Ako treba da ćutite, samo ćutite. Ne treba da pričate ni viceve, u tom trenutku je verovatno ništa neće biti smiješno, osim ukoliko je ona raspoložena za neku vrstu humora i ukoliko vi osjećate da ona prosto je i dalje spremna da komunicira s vama, da nije tako teško, da nije tako strašno, u cilju da je opustite, da ok, dozvoljeno je, ali već kada kreće ono najjače, kada vidite da ona ne može da priča, da jako teško diše, da je totalno fokusirana na to, jednostavno budite tu, držite je za ruku. Ako vam bilo šta traži, učinite to iste sekunde, ne postavljajte suvišna pitanja, ne trudite se da umanjite značaj ili jačinu cele situacije, trenutka, kontrakcija i ostalo. Već jednostavno budite tu uz nju i uradite ono što je najpotrebnije u tom trenutku, to je da budete podrška na onaj način na koji ona to zaista želi u tom trenutku. Isto bi bilo sjajno da o tome porazgovarati pre samog porođaja, jer ona će najbolje znati šta u trenucima tog nekog kada se osjeća uznemireno, uplašeno ili kada je nešto boli, da li joj u tom trenutku prija nečija pažnja, da li joj prija da skrene misli ili joj prija da jednostavno bude samo u nekoj zamračenoj prostoriji. To isto u toku porođaja može totalno da se promeni i sve ono što ste govorili da padne u vodu, ali će biti dobro da o svemu tome pričate i da ukoliko ona misli da bi joj neke stvari definitivno pomogle, da bi vi znali kako da se postavite kada taj trenutak dođe i šta će joj najviše prijati. Neko će želiti da ide da šeta, neko će želiti da leži u ćošku i da prosto žmuri i trudi se da diše, tako da apsolutno individualno.
bit ćete sa njom do trenutka dok to situacija dozvoljava. Ukoliko idete u porodilište u kom je nemoguće prisustvo supruga, odnosno oca, vi ćete ostati kod kuće svakako, ali taj moment dok ste kod kuće, dok ne krenete u porodilište ili dok je vozite u porodilište, trudite se da bude bez panike, nemojte prebrzo da vozite i vrcate kao na filmovima, budite smireni, klimajte glavom na sve što vam ona kaže i jednostavno nemojte dodatno da i nervirate ili stvarate bilo kakav stres u tom trenutku, jer ona ne treba da brine još i o vama da li ćete se onesvestiti ili ćete kolabrirati u celoj situaciji, već da se osjeća da ste joj tu potpora i podrška i da prosto dokle god možete da joj pomognete, vi ćete biti uz nju. Ako krene da paniči, da lupeta gluposti, sve je okej, okay, samo klimajte glavom, ćutite, razumite je. Generalno to važi se u životu kada pričate sa suprugom, klimajte glavom i razumite, ali posebno u toku porođaja. Tako da, eto, nadam se da sam vam bar malo pojasnila kako treba se ponašate. Moj muž je inače, kada sam treći put trebala se porodim, imala sam lažne kontrakcije, ali su izgledale kao prave. Gledao Đokovića apsolutno nepometen i uopšte nije hteo da odustane od meča, jer je to bilo jako važno u tom trenutku. I sreća njegova, pa se nisam taj dan porodila, jer mislim da bi mu to zauvek ostao jedan veliki minus, pošto sam u tom trenutku očekivala da apsolutno meni bude posvećen i da se apsolutno fokusira na ono što se meni dešava, a ne da on tamo prati neki meč. Tako da, zaista pokažite brigu, razumevanje, toplinu, pažnju i trudite se da budete ono nežni i brižni kao kad je, ne znam, neko bolestan, iako ovo nije bolest, ne morate da je tetošite previše ukoliko ona to ne želi, ali prosto imajte tu dozu ozbiljnosti i uvažavanja cijele situacije, jer to je ono što će vam napamtiti sigurno celog života, tako da nemojte tu da zabrljate u tim trenucima. Ljubim vas puno, ćao!